Šlep vuče za mnom ili da bude ovako kraći? Hm? Joj, nešta ne znam. Teško. Ej, ljubavi. I tako nam se kuća pretvorila u Schneider, aj. I vidi, kako ti se sviđa? A? Sviđa mi se, samo što se to ne radi u salonu. A znaš da ja ne mogu ludovat, pa sam pozvala ovu ljubaznu gospodičinu, kako se zovete? Tihana. Tihanu i Karlo da mi malo pomognu. O, zato si ti ranije izbrisala s posla. Dobro, trebali smo biti gotovi prije što ti dođeš. Da. E, ljubave, gle, ja stvarno nisam praznovjerna, ali daj molim te, ovdje nema ništa za tebe. Ajde, please, odi ti malo i pusti cure da se igraju, može? Joža, vi se niste pridružili curama. Čitam svoje novine. Prestar sam vam ja za vjenčanice. Okej, okay. Bit ću u svojoj sobi. Srce si ti. Vidi, Karla, je li bolje da imam veo ili možda da imam radio tijaru? To je sad nekako ina. Ti imaš svijetlu kosu, pa ti se tijara ne bi vidjela. Zna, i mislim... Misliš? Ha, jedino da digneš punđu, pa... Možda da. Onda. Ajme, znala sam da te moram pozvati čim si rekla ovo da si radila s vjenčanjicama. Divno. Hvala ti puno. Gotovi za danas? Da. Razgovarao sam s predstojnicom... Sa bivšom predstojnicom. Sada vi obnašate tu dužnost. Sjećate se, ne? Da. Zahvaljujući vama. Molila sam Nevenku da vam ništa ne kaže. I dobro da mi je to rekla. Mislim, stvarno sam ispao budala. Vi me preporučite, a ja onako ružno govorim o vama. Pa nije bilo prvi put. Da. Znate na što mislim. Da, znam. U redu je. Pa i ja sam razmislila i shvatila da nema potrebe da forsiram to šefovsko mjesto. Nemam potrebnu kvalifikaciju, a i ne treba mi još jedna dužnost. Mm. A vi? Vi ste Domiću izvrstan menadžer, znate? Ma koliko god se trudili pokazati suprotno. I imate odličan smisao za međuljudsku komunikaciju. Čestitam. Hvala vam lijepa. I stvarno mi je žao što sam vas onako napao. U redu. Mogu li vas počastiti barem jednom kavom? Evo, u znak isprike. Bolje ne. Pa zašto? Iskreno? Da. Pa ja sam nekako u zadnje vrijeme pomislila da nas dvoje možemo na zelenu granu. Normalno smo razgovarali i šalili se, a ovo danas mi je bio znak da će s nama uvijek biti ovako. Jedan milimetarski korak naprijed i dva divovska natrag. Pa mi ne možemo biti 10 minuta u jednoj prostoriji zajedno, a kamoli nešto više. Ma znam, ali ovo danas je stvarno bio nesporazum. Ispričao sam se i evo još jedan put se ispričavam. Pa eto, vidite. Sve između nas je jedan veliki nesporazum i ja nemam više snage za to. Doviđenja. Doviđenja. Otko ti tu? Ma ništa, prolazio sam tu, pa... Ajde, ideš kod mene na kavu, može? Pa hvala ti. Siguran da je sve u redu. Ne znam što ću ako se njoj nešto dogodi. Ne znam što ću. Nisam znao kud bi, da sam došao k tebi. Puno ti hvala što si mi pomogla s haljinama, stvarno. Ma joj, nema problema. Samo mi je žao što nisi nijednu izabrala. Ma dobro, pusti ti te sad. Imam sad 3 u užem izboru, lakše mi je izabrat nego između 15. Okej, ajde, super, pa se mi čujemo još. Dobro, nemoj se ljutiti, još ću te jednom nazvati. Čekaj, mislila sam da smo... Pa ne, našta, toliko mi je teško odabrati da mi zbilja pomaže da mi neko sa strane objektivan kaže nešto. A? Dobro, može? Okej, samo ti mene nazove. Ajde, idem ja, bok, Vinko. Srce, si moraš pratiti, bok. Dobro, bok. Kada ste to vas dvije prijateljice? Pa šta? Tvoji prijatelji su i moji prijatelji. Po toj logici onda... Pa sad toga šta? Pa neću, hoću je bolje upoznat. Neću da se stalno svađamo. Neću ni ja, ali mislim da to nije baš pravi način, ne? A čuj, kad se ti sjetiš boljeg načina, onda mi javi. Dobro
vjerao da nisi kupio kruh. Gleda sam ko pas. Dobro, koliko ti puta mora reći? Koliko? Iskreno ti kažem, mislio sam da si ga ti kupila. Šta? Rekla sam ti još jutro da ga kupiš i nisi me slušao. Tak, ja tebi nešto govorim pa me ti ne slušaš i šta? Evo, vidiš kak je meni. Hoćeš više prestati? Dobro, ćete prestati vas dvoje. Ko pas i mačka ste, dosta je bilo. Uostalom, ja sam kupila kruh tamo u kuhinji, uzmite ga. Znam da ste razočarani zbog kredita, ja sam isto, ali... Evo, ja sam kriva jer sam vam dala lažnu nadu, ali... Ma nisi ti kriva, nije nitko kriv. A naravno da nije niko kriv, sam trebamo pogledati istini u oči. Mi nismo kuhari, mi smo novinari i bok. Da, najlakše je odustati. Ne, baš ja mislim da je najteže odustati. Evo, baš da, ja to mislim. Istina je. U stvari, teško je priznat sam sebi da si išao krivim putem. A u ostalom, kako možeš znati da je krivi put? A kad neka te podsjeti ti kaže da si na krivom putu, to se nama dogodilo 1000 puta, mislim. I mislim, i onda kad to ignoriraš, onda... Onda loše završiš. Ne, nisam to. Mislim, možeš se opet vratiti na pravi put. Mislim, kaj mi uzimaš u... Dobro, okej, idem ja kod Zorana. Vi, molim vas, raščistite sve vaše nesporazume, okej? Tako da kad se vratim, možemo konačno pričati o poslu. Jasno? I možda vam kupim GPS, da se ne izgubite. Aj, oprosti. Tjerala sam. Evo, oprosti meni, ja sam kriva. Prekini. Oprosti. Nisam te htio opteretiti svojim problemima. Daj, molim te, uopće me ne opterećuješ. Meni je žao što ne znam kako bih ti pomogla. Ma kava pomaže. I ova ugodna atmosfera kod tebe. Ne znam uopće što bi ti rekla, osim da i najgore stvari prolaze. Ja znam, da. Ali taj osjećaj na samu pomisao, ne znam, je li to mogu izdržati ponovno? Nemoj gubit nadu, pa možda sve bude dobro. Ne znam, je me strah više nadati se ili izgubiti nadu. Ajde. Moram ići. A moje... Hvala ti na kavi. Ma nema na čemu. I na svemu. Dobro. Batko, mislila sam još... ako hoćeš, evo, pozvati te na večeru, ha? Je li? Sutra. Pa bit će mi drago. Može, evo, pa da malo još popričamo, ako će ti biti lakše, mislim. Hvala ti. Nema na čemu. Ajde, vidimo se. Ajde, vidimo se sutra. Ajde. Bok. Bog, bog. O, Bože. Joj. Ivana, ti nisi normalna, stvarno. Evo, Tamara, moja zdravstvena, izvoli. Pa niste trebali, znate da imam sve vaše podatke. Pravila su pravila, za sve iste, ne? Da. Osim što očekujem najbolje komade piletine. Naravno. Što najviše volite, bijelo meso? Pa daj, Tamara, pacijenti su svi isti. Molim te, tretiraj me kao ostale. Joj, to će biti jako teško. A jeste sigurni da ne želite apartman? Ne, ne, hoću društvo. U tim apartmanima čovjek nekako postane usamljen. Na ovom odjelu ćete teško postati usamljeni. Svi će vam već ići na živce. Sumnjam. Ili jedno čekam, u stvari. Soba je prazna, pacijentica je jutro spuštena kući, ali vjerojatno će vam se uskoro neko pridružiti. Dobro. Hvala, Tamara. Ma nema na čemu. Ćao. O! Pomislila sam da bi ti ovo dobro došlo. 10 je navečer, a sigurno nisi ništa jeo cijeli dan. Kako fino miriše. Evo, sad sam se tek sjetio da sam gladna. Hvala. Ajde da bar nešto korisno napravim danas. Odličan je pršut. Super. Šta je bilo? A čuje ništa što nisam mogla predvidjeti. Kredit? Odbijen. Glatko. Žao mi je. Što ste ti rekli u banci? A ništa uobičajene stvari. Da je ideja super, da je plan dobar, ali da ništa bez neke hipoteke ili nekog instrumenta osiguranja. Tako da... Kad bi ti barem mogao nekako pomoć? Ma nema veze. Možda i bolje tako. A reci mi, kako tvoje palisade, ha? Napokon smo se mrdnuli s mrtve točke. Super. Znaš što, baš mi je drago zbog toga.
Istina je, u zadnje vrijeme baš nisam imala puno strpljenja i žao mi je zbog toga. Ne, ne, pa ni ja se nisam baš iskazao u zadnje vrijeme. Da, oboje smo malo nervozni. Inače, otkako smo angažirali zaštitare, sabotaže su prestale. Super. Nekoliko kuća je već pod krovom. Raubau ova faza je pri kraju i uskoro se bacamo na završne radove. Odlično. A čekaj, ona spalionica otpada? Pa. Ništa neću reći da ne ureknem, ali mislim da bi se i to moglo riješiti pozitivno. Odlično. Znaš da, žao mi da ti ne mogu više pomoći. Mislim da radim još uvijek u kronici, mogla bi nešto poduzeti, ali... Ne, ti si meni pomogla i više nego što zaslužujem. I stvarno bi volio da si ti sretna sa svojim poslom. Žao mi je što sam ga podcijenio par navrata. Ne brini, doći će to. Znaš što, u zadnje vrijeme nam baš i ne cvjetaju ruže, ali... Mislila sam da neću moći živjeti bez novina, ali vidim da je sad moj život krenuo nekim drugim putem. Kako god bilo, zajedno smo. Da. Ti gledate samo te glupe akcijske filmove? Da, gledamo i one druge akcijske filme, one švedske. Super. Ne, ali kunem ti se, otkad sam s tobom, nisam ni jedan pogledao. A, to bi mi trebao biti kompliment. Nego kaj. Dobro, ko ti šalje poruku tako kasno? Ma, nitko bitan. Nitko bitan, a? Ono što je sad razmišljao, Mila nam je rekla da se mirimo, da trebamo biti dobri jedan prema drugom, pa da malo to prakticiramo. Sigurna sam da nije mislila da budemo toliko dobri. Pa gle, sigurno je mislila, mislim. Gladan, mislim za sendvič. Kaj je tvoj sendvič, pa da mi bude loše cijelo večer. Sram te bilo. Kaj, pazi, znaš kaj, ja sam jako dobar u toj disciplini, nemoj se zezati. Ja sam još bolja. Čekaj, primir je, čekaj, dosta. To je neka taktička varka, daj dosta. Pazi. Čekaj, stani. Dosta. Kaj je to? Dnevnik Bridget Jones, daj da vidim. Čini se ako neki Milini memoari. Nešto slično. Pokrema ovo iz... Cijelo večer sam čekala kako... Isuse, moj Bože, pa kaj je to? I kako je? Spavam. Jadna, a mora da je stvarno loše kad je pristala ostati u bolnici. Joj, samo da taj lijek konačno proradi. Cure, budite maksimalno pažljive prema njoj. Trebamo joj omogućiti najbolju moguću skrb. Ma da, ali to se podrazumijeva, mislim. Ne morate nam to govoriti. Da, ako je netko to zaslužio, onda je to definitivno ona. Kažem samo da taj kondamin počne djelovati. Evo, donijela sam ti naranđe i banane. Mislim, znam da ih ne voliš, a dede je inzistirao. Čudim se da nije kulen. Ne, ali zato se pripremi na ono najgore. Dede je počeo eksperimentirati sa makrobiotikom i algama. Jel? Uh-huh. Ja sam čula da je to stvarno nekima pomoglo. Možda bi trebalo probati. Nisi dobro spavala? Ah, ne baš. Novi krevet, znaš kako je, valjda se trebam priviknuti. Mama, oprosti što nisam bila pažljivija. Nadam se da nisi ovdje došla zbog mene. Ja, ljubavi moja, nemoj tako nešto nikada više niti pomisliti. Si čula? Ovdje sam zbog loše sreće, to je sve. A da ti budem iskrena, ovdje je tako mirno, stvarno premirno. Fali mi malo buke. Pa hoćeš da ti donesem svoj MP3? Može. I stavit ću ti gore najgrozniju glazbu. Dogovoreno, da. A, reci mi, deda kuha danas? Ne. Deda ima išijas, a baka je prehlađena. Pa čekaj, što ćete jest?
Pa, tata odlučio pokušat kuhat, pa će mu deda diktirati taj makrobiotički recept, a tata će kuhat. Mislim, takav je dogovor. I Donji će ti da probaš. Jedva čekam, jadne nas dvije. I baka. O, Miha, baš lijepo tebe da si došao vidjeti staricu majku. A što, nisi došao k meni? A zašto si tako tajanstven? Nešto se dogodilo? Ma ne, ništa posebno. Da pratio sam Sunčicu, ona je došla posjetiti svoju mamu. A, tako. A dobro, ajde, ja te vodim u kantinu na ručak. Pa dobro, ne znam koliko će Sunčica se sad... Dobro, onda na kavu, pa toliko ovdje imaš vremena. Dobro, ajde, kavu možeš. Ajde. Što je? Nešto te boli? Ma, nešto me probalo tu, da? Pa dobro, čekaj malo. Mihajl, gdje te boli? A ovdje, ali... Nije ništa. Sigurno neš, bez veze. Jesi se potukao opet? A da, mama. Nemam pametnih posla. Jesi pao? Jesi se udario? A ne, nisam ništa. Čista mira. Koliko dugo te boli? Pa ne dugo, ono. Tu i tamo me štrecne. Ali sigurno je bez veze. Da, ajde, dijeta kava. Idemo na kavu. Ne ideš ti ni na kakvu kavu, ti ideš na rengen sada. Se, mama, molim te, nema me gnjavi. Znao sam da ti ništa nisam trebao reći. Nisi mi ništa ni rekao, ja sam sama vidjela. Idemo. Mama... Ja naređujem. Idemo. Ajde. No? Što se dogodilo, da čujem? Ha? Jučer na večer? Da. Sasvim slučajno. Kristina. To reći ću je, prekini. Što ćeš mi reći, molim te? Slučajno smo naletjeli na onu tvoju bilježnicu. Ili nismo ništa špionirali, samo smo malo zavirali. Kristina je zavirila, ja sam rekao da to ne radi, ili je to užasno nepristojno. Čekaj, nisam ti rekao. Čitali ste moje privatne stvari? Da. Znam, ali da smo znali da su to tvoje... Nismo znali da su to tvoje... To nije u redu, Kristina, stvarno. Dobro, ali... Ne, nisam pročitala dugo nešto tako dobro. Ne, istina, evo, ja sam gledao dok je čitala, potpuno se žena uživila, mislim. To je ono pravo pisanje koje budi emocije, misli od kojih se naježiš, smiješ. Stvarno odlično. Evo, oboje smo mislili da ti pisanje ne nedostaje kad ono... Ti si bolje nego ikad. E, da sam htjela čuti vaše mišljenje, dala bi vam da pročitate, ne? Molim vas da više nikad niste dirali moje stvari bez pitanja. Kuhat neku normalnu juhu. Ma ja sam čuo da je mizo juha najdjelotvornija za zdravlje. A alge? Alge su fantastične. Meni smrde. Sram te bilo, kako možeš tako nešto reći? Pa alge su koncentrat vitamina, minerala, s čim se ništa ne da usporediti. Osim možda sa žabokrečinom. Ma da, evo, slušaj ovo. Neke alge sadrže 100 puta više, ne, 300 puta više kalcija od mlijeka, te 1000 puta više joda od morske vode. Imaju proteina i vitamina B12 koji su nužni za izgradnju crvenih krvnih stanica. A održavaju živčani sustav, za imunitet su dobre, nadalje potiču metabolizam, reguliraju rad organa. Dobro, shvatio sam, zdrave su, okej, okay, dobro, što ću s njima? Ha? Baci u vodu. U vodu, ajde, u vodu. Bak, eto, što sad? Sad korijenasto povrće. Korijenasto povrće, mm-hmm. To je tu. Dobro. Evo, to je gotovo. Što sad? Lisnato povrće. Lisnato. Uh-huh. Ovako, komad. Da. Dobro. Dobro. I sad? I sad? Mizopastu. Mizopastu. Uh-huh. Dobro, koliko? Jedna žlica, a? Jednu, da. Jednu žlicu. Koliko ima? Litra i pol? Jedna. Jedna. I sad, promiješat, a? Da. I da probamo, a? To je to! Pa da probamo. Aj. Ajo. Da probamo. Aj, fuj! Blak! Pa nešto odvrati, nikad nisam u životu probao. Da ipak ja skuham pileću juhicu. Ma nema ni govora. Ne, vi ste prehlađeni. A osim toga, hoću nešto učiniti za Nevenku i za vas.
Nije me bilo dosta dugo. Da. A i ti si nama nedostajao, dragi matko. Matko moj, dovršit ćemo mi tu juhu, pa makar nam bila zadnja. A da vam ipak ja pomognem, a? Ajde, dođite. Možda bude i jestiva. Ti si njega stvarno pozvala na večeru? Slučajno. Ako si slučajno pozvala na večeru nego... Pa ne znam, stvarno, izletjela mi je. Mislim, uopće nisam imala namjeru. Možda sam imala namjeru, ali podsvjesno, ne znam. A šta ćeš mu reći? Ma nemam pojma, znam samo... Što? Da ne mogu prestat misliti na njega. Pa super, onda mu to lijepo i reci. A morat ću, šta ću drugo? Pa mislim, to je najbolje, lijepo to izbaci iz sebe, a što bude, bit će, mislim. Kako ću to Zorano objasniti? Ja, kako sam... Ne moraš mi večeras čekat, Bog. I spavat ću kod Mile. E, dobro, pozdrav je puno, molim te. Hoću, naravno. Lijepo mi se, zabavite, curke. Bog, vidimo se. Bog. Mislim da će imat razumijevanja. Vidim da je on zaljubljen. Ma nisam baš sigurna. Oprosti, stvarno mi je žao. Okej, okay, u redu je. I ja sam isto pretjerala. Malo jesi, da znaš. A znaš šta, zato što ste pogodili baš u moju bolnu točku, kužiš. Mislim, nedostaje mi pisanje, ali to ne želim ni sama sebi priznati. Ali zašto? Pa jer sam previše ljuta i razočarana i... Ne znam, možda kad prođe neko vrijeme i zaboravim na sve ono što se dogodilo u kronici, onda možda počnem opet pisati, ali do tada... Češ pisati tajni dnevnik. Gle, znaš šta, Kristina, ta knjižica, to je moj ispušni ventil. Kad god mi se nešto dogodi ili mi se nakupe neke stvari, ja to tamo moram zapisati. Ali to su moje privatne stvari. Razumiješ? Razumijem. Oprosti još jednom. Ajde, nisi ti kriva, to je ta tvoja novinarska znatiželja. Ipak ni ti ni ja ne možemo pobići od onoga što jesmo. Bruno, što radiš s mojim mobitelom? Ej, di ćeš ti? Što se dogodilo? Gdje si nestao? Ma joj, trebao sam udovoljavati paranoji svoje majke. Mihael, nemoj biti bezobrazan. To što se na rengenu nije vidjelo ništa, ne znači da tebi nije ništa. Svaka bol je upozorenje. Dobro, više me ne boli. Ne te boli, to jako. Ja te jako dobro poznajem, Mihajla, i znam kad je tebi nešto, kad nešto nije u redu. Dobro... I znaš šta, ne, on mora sada na pretrage i na ultrazvuk. A dobro, ali to ima veze s onim rebrom što ga je bolilo? Se Sunči, baš ti hvala. E pa krasno, svima si rekao osim meni. A nije mi ništa i zato ti ništa nisam rekao. Molim te, Sunči, idemo prije nego što mi mama baci na... operacijski stol. Mihajl, ne ideš nikud. Čekaj, Mihajl! Što ta tvoja Aleksandra izvodi? Pa mislio sam da ti to bolje znaš. Daj, molim te, ponašaj se kao da smo najbolje prijateljice, znamo da to baš i nismo. Pa valjda joj se sviđaš, pa hoću biti s tom prijateljica. Je, na svijetu vlada ljubav i mir, daj, molim te. Pa, pitaj nju ako te zanima. Pa ne pada mi na pamet. Pa ja sigurno neću pitati. Ja mislim da su njoj hormone lupili u glavu. Ja ću se ubiti ako budem takva trudnica. Pa si ti kak ti to pričaš? Tražila sam te posvuda. Evo sad si me našla, šta hoćeš? Odakle ti pravo da me špioniraš i da pregledavaš moj mobitel? Čekaj, sad sam ja kriv. Ja te upozorim da se ne dopisuješ sa tipom koji je očito problematičan i sad se ti ljutiš na mene. Naravno da si ti kriv, ja ne čitam tvoje privatne poruke. Ne, ti samo čitaš tuđe privatne dnevne. To je drugo. Ajde, molim te objasni kako je to drugo. Ajde mi objasni. Jednostavno je. Zašto se ti uopće ljutiš da sad dopisujem s Tomom? Pa ne spavam s njim. Gle, ja sam ti rekao da je čovjek problematičan. Rekao sam ti da se držiš dalje od njega, ja sam ti rekao. Gle, čovjek mi je samo pomogao oko brata i oko cateringa i oko svega. Nije mi ništa loše činio. Stvarno ne mogu vjerovat, Kristina, kako si ti naivna. Pa to su tipični mafijaški trikovi. Čovjek ti učini uslugu, onda ti pokuca na vrata i uzme ti sve što imaš. Pa daj, molim te. Stvarno pretjeruješ. Što ti uopće znaš o njemu? Znam sve o njemu, Kristina. Ma nemoj, otkud? Zato što smo se zajedno bavili kriminalom. Eto otkud.
Mislim, valjda nećeš to obuć. A zašto ne? Ivana, pa to je za cajke, to nije za romantičnu večeru. Ovo uopće nije romantična večera. A nije, nego što je, razgovor sa župnikom u crkvi, mislim. No, zašto si ti takva? Šta ti je? Pa kako je, Ivana, ja tebi pokušavam pomoć. Mislim, oprosti, ali šalješ kontradiktornu poruku. Mislim, prvo ga zoveš na večeru. Dobro. I onda ne znam, onda se praviš... Ma ne znam šta se praviš, ne znam. Ma ništa se ne pravim, nemoj me maltretirati, obući ću ovu i gotovo. Dobro. Znam prepoznat kad sam nepoželjna. Tako da ništa, pošalji klince k meni kad dođu iz škole da ti ne smetaju i to je to. Pa daj, čekaj, Natalija, pa što ti je sad? Gle, nema veze, stvarno, nije važno. Vidimo se poslije te sasvim obične večere. Ajde, bok. Gospodine Bebić, pa dugo vas nismo vidjeli. A da, nisam bio ovdje otkako smo se rastali. A što to sve nosite, pa nije naša bolnička hrana baš tako loša. To je neka specijalno zdrava juha. Gdje je Nevenka? Ja sam automatski krenuo prema uredu, ali sam shvatio. Ja ću vas odvesti. Hvala vam lijepa. Evo, dođite. Stigla konačno ta juha. Kako znaš da ti nosim juhu? Pa Sunčica je bila jutros pa mi je najavila, od onda sam na iglama. Sad imam još veću tremu. Ništa, dobar tek i ako budete još nešto trebali, samo zovite. Ne znam, beštek, vino, nešto Hvala, slično. Hvala, Hvala. Hajde, uđi. Neću tebe pojesti, nego juhu, valjda. Evo ga. Još nešto. I juhica. Ti si bio kriminalac. Da, bio je ključna riječ. Zašto mi to nikad nisi rekao? Evo, sad sam ti rekao. Pa, znamo se već koliko i tek mi sad kažeš. Zato što je sad tek očito postalo bitno, je li tako? A da nisam počela kontaktirati s Tomom? Vjerojatno ti ne bi rekao. Super. Gle, uopće nije važno. Gle, stvarno nije važno. Mislim, jesi ti meni ništa rekla o svojoj prošlosti? Jesi mi rekla? Ništa ti nisam zatajila. Ništa važno. Nisam nikog gubila, opljačkala. Ja nisam nikog gubio. Ali si pljačkao. Da, malo. Što to znači malo? Aute, kioske, šta ja znam, ništa preveliko. Sad mi je lakše. Gle, stvar je u tome da smo Tomo i ja pljačkali zajedno. Ja sam završio u zatvoru, on se izvukao. Da, do nedavno. Da. Ja kad sam izašao van, znao sam da tako nešto neću više nikad napraviti. On je izašao van triput gori. Čekaj, ti bi da ti ja sad vjerujem. Hoćeš da uzmem zdravo za gotovo sve što mi kažeš od sad? Stina, draga, da sam ti rekao, vjerojatno me ne bi nikad ni pogledala, ili tak? E pa trebao si riskirat. Možda i bi. Sad te sigurno više ne želim vidjeti. Evo ga. Ovo je čudesna mizo juha. Joži recept. Zapravo s internet. Ma znam, čula sam svašta o njoj. Navodno je stvarno jako zdrava. Ma ne, opisio. Joža je pol sata nabrajao čudotvorna svojstva. Ali... Šta ali? Neću ništa reći, probaj. Šta, htio si zapravo reći da je odvratna? Aj. Katarina je pokušala spasiti stvar, ali... Svi smo se trudili bez uspjeha. Ma da, je nije uopće tako loša. Je li? No je ozbiljno, samo joj treba dati šansu. Hoćeš još malo? Može, ozbiljno. Može. Hoćeš da ti ogulim naranču poslije? Nemoj, molim te, dosta mi je naranđe. Sunči mi je donijela 2 kile. A je li? Ja donesem lošu juhu. Promašen slučaj. Nisi, nisi. Kako je na poslu, reci? A tako, malo sam usporio stvar. Dok se stanje u kući ne stabilizira. Ali dečke rade. Nisi valjda zbog mene? Ma ne, ne. Zbog obitelji. Sad smo svi malo izgubljeni. Mislim da nije vrijeme da budemo razdvojeni. Da. Trebao bih ići. Imam neki dogovor, pa... Da, da, nemoj da te ja zadržavam i slobodno ponesi juhicu. Oh, bez brige. Bok.
Pa dobro, ne kužim. Bolje to nego da si saznala da je oženjen. Što pričaš ti? Čovjek mi je lagao. E, gle, dečki lažu, pa navikni se na to. Dobro, ako si ti takav, ne znači da svi moraju biti. Ja ne znam ni jednog koji ne laže. Ali gledaj, vjeruj kako hoćeš. Mislim, uopće ne kužim zašto se toliko uzrujavaš. Je li platil svoj dug društvu? Je. Je li rekao da više to ne radi? Ne radi. Kaj? Ali lagao mi je. Pa dobro, ali ne kužim u čemu je problem. Ma zaboravi. Jednostavno mu više ne mogu vjerovati, točka. Okej, nemoj. Sorry. Samo meljam o sebi. Kako si ti? Kako je u novom zatvoru? E, super, neusporedio. Zamislim, imat ću čak izlaske vikend, ma? Nemoj, baš mi je drago. A imamo i teretanu. Kuš, već sam se bacila na bicepse i tricepse. Kad izađem van, bit ću pravi maca. Blago macama koji te dočekaju. Sada ste izvedala, kuš vidjela kad izađem. E, ali sad napokon imam vremena za to. Ajde, baš mi je drago da imaš nekakve koristi od svega ovoga. E, a znaš kada još, imamo i internet. To ti je kao da imaš cijeli svijet. Znam sve o svemu. Otvorila sam si čak i akaunt na Facebooku. Ma daj, pa to nemam ni ja. Kad si luzerica. Gle, imam već 150 friendova. Svi su ti gore. A jedino kaj ne vremo ove, kuš ne vremo ići na one strane. Dobro, ne želim znati. Nego, znaš kaj, trebali bi se nekako ovom Tomi zahvaliti, ono. Spasi mi je život. Mislim, kaj znam, da ga dofura je tu ili... E, sredi nam da se nađemo kad izađem. Mislim, mada ne znam kako ću mu se uopće zahvaliti. Hej, baš te trebam. Čuj, imam neki novi upit za rođendarsku proslavu. Pa sam te mislio pitati, jeste li zainteresirani? Jel ti čuješ što sam ti rekao? Sorry, ne vrem sad, Liki, sorry. Joj, se sjećaš ovog jazz kluba? Kak se ono zove? Da, Šlot. Isuse, kako nam je tu bilo genijalno. Mislim, ja nisam volila jazz sve dok nisam čula ove dečke kako praše. Fakat su dobri. Jesu, da. A ovo smo u Matrixu, jel? Da, Isuse, kako je tu dobro bilo. A-a. Ja se u životu nisam tak naplesala kao tamo. Aj, oj. Ja ne znam, u Berlinu ima tako fenomenalnih mjesta gdje možemo uživati, zabavljati se. Mislim, sad bi se najrađe spakirala i otišla tamo. Da, znam, ali nekak sumnjam da bi nas starci više pustili. Pa dobro, ne sad. Kad upišemo faks? Pa da, ja studiram njemački, a ti mi pomažeš. Pa to ti je dobra ideja. I onda svako malo skoknemo do Berlina na neko istraživanje. A u biti istražujemo noćni život Berlina. Da. Si dobro? Da, jesam, sve okej. Sigurno? E, ali nisi mi rekla kako ti je mama. A dobro, koliko god može biti. Mislim, jako je hrabra. Pa i ti si. Pa nisam. Užasno me strah. Jedino što znam, što me i tješi zapravo, što je mama veliki borac. I jedini ko može prebroditi tu bolest je ona. Bar se nadam. Sve u redu? Da, da, da. Prerano. Ma kakvi, ne. Nešto sam dovršavala, a zapravo je sve gotovo. Došao si taman. Nadam se da voliš. Cabernet Sauvignon. Kako ne, hvala ti, nisi trebao. To mi je najdraže, da. A Zoran i klinci? Neće nam se pridružiti. Zoran večeras kod Mile, a klinci su mi kod susjede. Tako ispalo. Znači, nas dvoje sami. Eto. Voli? Kako fino miriš. Prava jugica. Ma, obična domaća, ništa posebno. To ti misliš da nije ništa posebno. Danas sam pokušao skuhati svoju prvu juhu. Aha. I to japansku. Japansku. Da, znam da je gospodin Macanović naručio pokretni aspirator na kotačima, ali ja sam njegov zamjenik i mijenjam narudžbu. Dakle, prenosni. Baš me briga što ste vi naručili. Rekao sam vam, odručite ga. Naručite V25 prijenosni. Da, znam da manje košta, zato ga i naručujem, zato ga mijenjam. Gledajte, neće vam ništa kompenzirati. Ili ćete to obaviti, ili će vam otkazati suradnju i naći neku firmu koja nam neće raditi probleme. Jel' jasno? Bravo, bravo. Eto, pametno. Doviđenja.
Vidim napredak u karijeri. Naručujemo medicinsku opremu. Oho. Pa gdje si ti, prijatelju? Rekao sam ti da nismo prijatelji, niti ćemo to ikada biti. Nego sad ti meni lijepo reci, kako to igru igraš? Zašto ti ništa ne jedeš? Fantastično je. Hvala ti, ali nekako uopće nisam gladna. Valjda sam se najela od tih mirisa, probaš malo ovo, malo ono. Znam kako je to. Nije danas nisam mogla jesti dok sam kuhao one alge. A ja sam se tebi htjela zahvaliti za sve što si napravio za mene. Ja bi se tebi trebao zahvaliti. Ma. Nemaš pojma kako mi je drago da imam nekoga kao ti pored sebe. Ja u stvari nisam bila sasvim iskrena. Kako to misliš? Ma stvari nisu tako jednostavne. Ja sam zapravo... Pa naravna stvar. Naravna stvar. Što se stariji, život postaje sve teži i kompliciraniji. Ljudi oko tebe sve hladniji. I ti više cijenim što si uz mene kad mi je najteže. Ja nemoj me, molim te, toliko hvaliti. Meni stvarno, ne znam... Nisam zaslužila, eto, i htjela sam ti sasvim nešto... Što sam rekao? Pa što je? Jupi, Ivana, klinci! Gledajte, ko je došao. Bruno! Što radiš? Jesi ti normalan? Nešto sam razgovarao sa svojim prijateljima o svojim starim, dobrim vremenima. On je invalid, idiote jedan. Si dobro? Sad je meni sve jasno.